Kad sam bio u Kikindi za usta... Slušajte vi ovo. Ljudi, mislim, okej, okay, kriv sam, pogrešio sam. A slušajte ovo. Ja bio u Kikindi možda pre pola godine, tako nešto. I ja, bila nedelja, znači slušajte, bila nedelja. I ja vozim 50 na sat naseljeno mesto i sad tu škola. I sad 30 tu, ali nedelja je, razumeš, nema kidova, nema, znači, čao. Ja vozim 50 i on meni ovako, pio rako, druže, a ono kad voziš, mislim, no flex, majke mi, kad voziš E klasu, jebi ga, brate, 50, ko da voziš 10. 5000 lajkova, evo. I on meni ovako kao, ja reku, čao, dobro večer, to je dobar dan, dobro jutro, a ja bio mamuran. Ju, isparavalo iz mene, nastao, ono, krokodil izlazi iz mene, smrdim na ono, svinjac. Kaže, momak, pa... Daj mi dokument. Jo, rekao, evo ti, izvoli. Mislim, taj policajac retard. Majke mi, debilčina. Iz Kikinde. I on kao, druže, pa kao 10.000 kazna. Ili 5, ne znam koliko. 10.000 kazna, kao roko od 8 dana. Ja rekao, što? Pa kaže, vozio si 50. Ja rekao, pa ekstra, da. Pa kaže, ali ovdje je dozvoljeno 30. Ja rekao, brate, nedelja je, kao zona škole. Ja rekao, buraz, nedelja je, rekao, nedelja je, rekao, jel ti stvarno mi, jesi ti išao u školu nedeljom? Pa kao, jesam, posjećivao sam kao, meni on to kaže. Šta sam, to je čačak. Uglavnom, pisao mi kaznu, brate. Debil, debilčina. I kao duvaj u aparatu. Ja duvam. Ljudi imaju fore za to, da, ništa, pričat ću kasnije.